Dobar dan. Dobar dan. Možemo li malo da popričamo? Kako je ovdje? Evo, vidiš kako je, tri čoveka, četiri. Toliko? Toliko ujutro, toliko uveče. A sad će leto krenulo? E pa sad kad krene, će bude malo više. E vi tu živite ili? Ne, ja sam u Pirotu, ali u letni period. Ja sam krenuo da vidim kakav je put. Samo ga snimujte put. Ne samo taj put, glavni put, nego snimete sve pa... Da, snimio sam, sve sam snimio. Put ne vada za ništa. Baš viška tebi. Pa ja su bili, jesu radili. Ma nema ništa, raskopaše ga iz vaše. I? I sad ništa. Nema ih. Čekaju. Ko čekaju, ne znam. Dečko, ti još plus šta, kako li ideš ovdje? Pa idem kako moram. Kako moraš. A, dobro. Dobar dan. Dobro, evo još jedan kolega došao. Pošto jaja? 112 dinara. Okej.